Natoša, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u Pirot. Pa bolje vas našla, ja moram da kažem da mi ovo nije prvi put u Pirotu, da sam ja ovde bila 2008. kada je bilo pionirsko prvenstvo, tako da ovde sam uzela titulu pionirskog prvaka, tako da nosim lepe uspomene odavde. Pirot je za to vreme porastao, kako ja kažem, stvorio brojne uslove, tako da verujem da smo opravdali poverenje i kada je u pitanju ova organizacija, a i naše poslovično domaćinstvo dobro. Sigurno da jeste. Bila sam, ja sam znači pre 8 godina koliko ima, bila u istom hotelu gde sam i sada i hotel je zaista neprepoznat. Ovo je sad drugi hotel. I totalno drugi hotel, ostaje isti. Naravno, organizacija ovog turnira je fenomenalna i kao što sam rekla, imam veliku čast da budem ovdje. Onako kako se hotel promenio, tako se i grad promenio. Samo još nešto, ja želim da vam se divim kao mladom čoveku. Pobedili ste u svim borbama i osmehom idete kroz život. Ja bih rekao da to treba bude i poziv mladima da na ovakav način doživljavaju sport kako ga vi doživljavate. U sve to vi se bavite i humanitarnim radom. Pa naravno, ono što ja često volim da napomenem je to da treba da podstičemo mlade da se bave bilo kojim sportom, jer na terenu učite neke stvari koje vam posle ostaju do kraja života i baš te stvari kao što su borba, da se nikad ne odustaje, timski duh, sve to je meni značilo da prebrodim nesreću koja me zavisila. Natoša, ja vam se divim, želim vam svako dobro. Hvala. I da sačuvate ovaj uspeh još mnogo godina. Hvala. Srećno i dobro. Hvala. Nam došli ponovo u Pirot. Hvala. Srećno. Hvala.